Dobar dan, danas je sa nama Dragan Đukić Đuka. Mi smo namerno u radijskom studiju zato što smo se ovde upoznali i odavde je počela tvoja karijera, tako možemo da kažemo. I zato ti vezujemo ovde za Staru Pazovu jer odatle je počelo sve ono što smo posle o tebi čuli, imali prilike te pratimo, ko te prati, i na nekim velikim stadionima, velikim televizijama i radiju. Dobrodošao nazad ovde malo, i ti i ja. Bolje vas našao. Da. Zaista je lepo biti ovde i lepo je vidjeti vas. Inače, hvala. Branka je neko ko je, što se tiče radijskog sveta, meni dao prvu šansu i pružio poverenje i zaista vežu me sjajne uspomene i za radio i za vas i za celu priču ovde iz Radio Stare Pazove. Dobro, ti si došao ovde onako, mislim iz Batenice, nismo te baš nešto znali, imao si dobar koncept za početak. To je bila muzika koja se tada slušala, se još uvek. Pa, i nešto vrlo dinamično, neka dobra montaža i koliko se ja sećam imao si interesantnih gostiju i sve to izgledalo kao jedan dobar paket koji se meni učinio dobar i to je dosta dobro funkcionisalo, koliko se ja sećam. Pa, tako i dan danas. Uglavnom, šta god da ponudim, trudim se da to bude originalno, da to bude zanimljivo i da bude pre svega komercijalno. Tako je bilo tada, prilike, ja sam tada već uveliko radio kao DJ i znao sam prilike šta trenutna, kako bih rekao, ciljna populacija sluša i šta se traži. Jednostavno, to sam uvijek nosio sa sobom i to sam servirao, da kažem, neki način i slušalcima i da kažem, uneo sam te neke promjene i tada u Radio Staru Pazovu. I koje su, eto, zahvaljujući vama, zaista napravile, pa, dobar bum na ovom tržištu, tako da kažem. Bio si baš mlad, nešto 20 godina, 21, to je bilo pre 10-11 godina. Tako, i kažeš, već si radio kao DJ. To je, rano si počeo, mislim. Da, pa... Tvoje interesovanje za muziku znači je od kad znaš za sebe, otprilike. Bukvalno tako i kada sam bio, da kažem, ono, klinac. A to znači koliko godina, pošto pa, za nekog je klinac i 18-19. Od 7. i 8. razred, prvi i srednji. Baš. Da. Da. Da kažem, moji drugari se uveliko tada već profilisali. Ovaj sluša rock, ovaj sluša novinjaki, ovaj sluša samo Exiu, pop rock, neko sluša techno, trance, nebitno. Uglavnom, ja sam slušao sve. E, danas sam pročitala na društvenoj mreži, da, Facebook je ono, kaže, kad neko kaže sluša sve, znači sluša narodnjake. Što nije tačno. Mislim, tako može je. Stvarno da sluša sve. Pa evo, ja i dan danas, čist primjer toga. Toliko različitih pravaca muzike, ali ja smatram da neko, okej, prijamu taj zvuk gitare ili tako nečega, tako sluša samo rock, a ovi drugi jednostavno propuštaju puno toga jer ne mogu da čuju dobru muziku iz nekih drugih muzičkih pravaca. Ja eto, imam tu sreću i hvala Bogu internetu. Mislim, ja kada sam počinjao celu tu priču, bio je prilično loš internet, pa dok si skinuo pesmu, našao nešto na YouTube-u, trebalo je vreme i trebalo je, da kažem, biti uporan, pročešeti internet i sve te linkove, tada period virusa i svega, ono, da napraviš neku bazu muzike, kvalitetne muzike, da imaš jednostavno priliku sam da istražiš. Sada, iskreno, dosta se, ja moram to da spomenem, promenilo. Naime, muzika je sva dostupna i gomila lošeg, da kažem, je vrlo lako dostupna mlađim populacijama i u čestim slučajevima nema ko da im servira nešto kvalitetno, jer jednostavno ni taj koji im servira, evo, moji kolege DJ-evi nisu dovoljno edukovani, niti imaju neko dovoljno znanje, jer im je YouTube glavno merilo. Što znači nema ko da vrši selekciju. A šta ti to sa, da, šta ti to podrazumevaš pod lošim? Da li je tu u pitanju zvuk, tekst, loša muzika? Loša muzika generalno. Da li je loša produkcija, loš tekst, da kažem, dečiji ili smješni tekstovi, tekstovi koji imaju nikakvu poruku. Pa imamo sad jedan pravac, evo, kod nas, da kažem, žargonski mi to kažemo mumlanje. Gde se u pesmi ništa ne razume šta čovjek peva, jednostavno prilično je nerazumno. To misliš da je namerno ili se tako slučajno desi, možda loša produkcija što si rekao ili... Pa, namerno. Namerno baš zato što neke stvari pokrivaju tim, da kažem, mumlanjem, jer ne mogu da iznesu kvalitetno kako bi trebalo. To se to malo, da kažem, pod navodnicima pegla, kako studijski, tako i kroz to neko čudno pevanje, ali neki su prošli, mislim, eto, masa je to primila baš zato što nametnuto im je. A taj koji nameće, eto, opet mu isto kaže, ja ovo ne puštam. Ja izuzetno poštujem nekih kolega koji tako imaju da kažem svoje, ja kažem, ja ovo ne puštam.
A opet... Jel imaš ti taj stav, pošto ti radiš sad na jednom velikom radiju i na još nekom radiju i da. Tako dalje, mnogo si ovaj u medijima, imam. Imaš ti taj stav, ja ovo ne puštam. Imam. Nemam doslovno, mislim, ajde ovako da kažem, pošto radim na komercijalnim radiostanicama, kako bi rekao, pa, ja sam... Pa zar nisu sve komercijalne sad? Pa... Osim Radio Beograda, dobro, da ne ulazim da, u to, da. Mislim, komercijalne. Ovako, finansije dobrim delom određuju radio stanicu. Da bi imao što veći broj reklama, marketinga, jer to je ono što ljudima isplaćuje plate i sve to, moraš biti komercijalno muzički. Opet u toj komercijali gledamo da zadržimo neki kvalitet. Znači, sve i svašta se ne pušta. Samo, eto, iako da kažem, moje lično mišljenje, ako je ta pesma, tako radim i na nastupima generalno, ako je neka pesma zaista mega hit, a iako se ne uklapa u te neke moje, da kažem, kriterijume, ja jednostavno sam prinuđen zbog tog komercijalnog vida radija da je pusti. Jednostavno, masa to traži, ali opet gledam da zadržim neki nivo, eto, ako je ta hit, pa ne moram pet takvih sličnih puštiti. Eto, otprilike tako nekako gledam da zadržim taj neki, da kažem, balans. Verovatno ti to dobro ide, pošto ti karijera dobro ide uzlaznom linijom ovih 10 godina. To što sam ja pomenula, radio i tako dalje, je samo jedan deo tvog posla. Yes. Ti si uspeo da se probiješ u svet visokog biznisa, tako da kažem, estradnog, čim si bio u nastupima pred velikim zvezdama. Šta god ko mislio, Ceca je najveća zvezda ovde, a ti si pripremao publiku pred njen nastup. Zaista sjajna iskustva, ali evo sada kažem, gomila rada, truda je zaslužno za tako nešto. Mislim, ja sam krenuo, malo pomenuli tu Batajnicu, pa Staru Pazovu. Ovdje je bio ranije jedan veliki klub gde sam ja, da kažem, preuzeo ulogu DJ-a i gde sam se, boga mi, 2 godine skoro zadržao. I sve to išlo korak po korak. Upoznavanja, kontakti, poznanstva, nastupi. Prvo je Lukas, da kažem, pružio šansu. To je bilo u Areni. Posle toga je bilo još nekoliko koncerta koje sam radio, tipa Amadeus, nije Sava Centar, nego Ada Ciganlija. Sad se već je zaboravio, bio Aco Pejović, da, u Areni isto. Pa onda ponovo mislim da je bio Lukas na Marakani i Ceca Ušće. To zaista Ušće je bilo fenomenalno. Koliko ljudi je bilo tamo? Nešto baš mnogo. To je bilo nevjerovatno. Pa neki kažu, mislim, neki zvanični podaci su između 120 i 150 hiljada. A moram reći jednu anegdotu. Izvali. Milije, u stvari, mene pozvao za taj koncert. Ceca nije ni znala iskreno ko radi, šta radi, nego valjda su čuli, ne znam kako je iskreno bilo, pošto je bilo ima već godina, na Lukasu mene, i tada je bio kolega Emil sa radija, i tako smo, da kažem, dogovorili taj nastup na Cecinom koncertu i skoro je Ceca mene zvala, opet vidjela mene, radio sam neku privatnu Lukasu, u stvari, Lukasovom sinu, 18. rođendan sam ja radio, zajedno sa Denom Petrovićem i njegovim big bandom, sjajni momci i još jedan band, Beso de Loco, čini se da je bio. I ja sam kasnije krenuo da puštam muziku i Ceca u razgovoru kasnije kaže, ja ni jednu pesmu ne znam, ali vidim ovih momledina, luduje, svi pevaju glas. Nije mi bilo jasno kao šta se radi, kao vidim da ti to znaš, kao da je to super bilo. I pozvao me da radim kući njemu privatno neku žurku. I na kraju večeri malo su pričali, rekao, pitao, znate da sam ja radio ovaj koncert? Nemam pojma. Ja joj pokažem sliku sa koncertom, ona se oduševila. A to si sam radio? Mislim, Ja i Emil, to je moj kolega sa radija. Mislim, ja sam taj koji je sve to otprilike povlačio koncert i borio se. Izabrao si šta ćeš da puštaš, sve to. Je to, jesi imao tu slobodu da ti izabereš šta će biti prednje koncert? Pa, dobrim delom. Mislim, Mili je tu uglavnom rekao, Mili iz Miligrama je rekao strana muzika. A mi su to opet išli, da kažem, komercijalom. Jednostavno, 150 ljudi pred tobom, nema tu što da se pameti da ti sad izmišljaš neku toplu vodu, nego daj im ono što oni hoće, naravno usliven si s tom stranom muzikom, i učini da se dobro zabave. I, boga mi, kad su pogledali snimke, onako, pošto jednostavno, tada smo, bila je velika trema, iskreno, pošto ozbiljan koncert, ozbiljna organizacija, iskreno, nismo imali vremena ni prilike da se opustimo, da uživamo u tom koncertu, nego sve to mora biti po PS-u, prelazi. Radio sam i tek kasnije kad smo to malo onako, kad se slegli, kad smo pregledali snimke na YouTube-u, videli smo se i oni dobro zabavili. Tih 150.000, koliko je bilo. I moram reći, nikad jače ozvučenje. Kao DJ,
U Srbiji mi imamo često problem, pošto nas uglavnom smanju, kao ne smete biti i glasniji od čoveka koji izlazi na binu, ne smete ovo, ne smete ono. Imali smo veliki problem, da kažem, nametnuli da je DJ bitan u celoj toj priči, da ne bude tišina pred izlazak te glavne zvezde. Mi smo prvi koji smo krenuli kao, da kažem, warm-up za te velike koncerte. I uglavnom smo imali problem, tihi smo, pa nas ono minimalno puste da samo se čuje muzika. Na CC-om koncertu drugar je izašao negdje otprilike kod robne kuće. Mi smo bili na uši, kaže, čujete se tamo, grmi. I na Marakani je bilo sjajno. Na Marakani je bilo zaista sjajno. Ista priča, ista ekipa. Sve nije ista ekipa radila, ali smo se tako pojačali. To je bilo, pa, uživaju ljudi koliko i mi. Tako da, zaista sjajna iskustva. Sjajna. Dobro sam ti rekao to u Srbiji. Ja znam da ti radiš u celom regionu. Da. Kako su ti iskustva i gde si se bio? Pa, ajde ovako. Bili smo i u Bosni, Hrvatska, Crna Gora, Austrija, Nemačka, Švajcarska. Malo šire nego region. Da, malo šire. I bili smo u Abu Dhabi i Dubaju, eto, prilike do sada. Ah, i da, to. To ćemo ovako, ovo ćemo s jedne strane, moram pričati za sebe. Dobro. Abu Dhabi, Dubaj, to je zaista priča za sebe. Prvenstveno taj bozi da dođe tamo da pušta muziku je bio neverovatan, iskreno. Na kom, mislim, mestu, šta, kojom prilikom? Evo ovako, u Dubaju smo radili, klub se zove Penthouse, koje je specifično ime. Dobro. A u Abu Dhabi smo radili u okviru plaže hotela Hilton. I iskreno, rekao malo pre, fenomenalno iskustvo, ali zaista mnogo toga sam naučio i mnogo toga ne može da se meri sa Evropom. Sve je drugačije. I zaista, evo primjer. A što može tako da bude sve drugačije kad evo ti puštaš muziku? Mislim, ne znam, tehnika je slična. Ne, mnogo to. Bolja, mislim, ili šta je. Prvo, na mene je ceo taj, da kažem, i grad, i Dubaj i Abu Dhabi ostaje zaista sjajan utisak jer sam imao mogućnost da vidim taj najskuplji hotel Burj Al Arab, da budem unutra. Građevine koje su tamo zaista su ostavile ono utisak na mene. Naprimjer, podzemni prolaz ima svoju fontanu. Oslikani su sa nekim mozaicima, vrlo sređeno, čisto, uredno, iznenađujuće iskreno, naprimjer, je bilo. A najveća, da kažem, pozitivna stvar jeste što na tom mom nastupu u Abu Dhabiju su bili Srbi, Hrvati, Bosanci, ne znam, Albanci, Meksikanci, to jest bilo je čak i američke vojske. Dolazi mi vojnik i kaže, izvini, koja je ovo muzika na engleskom? I rekao tada, pa rekao, balkanska, srpska najviše. A što si puštao ti tamo? Pa, od Lukasa i Cece preko Dubioze kolektiv i Sarsa, svega je bilo. Svega je bilo. Oni pojma nisu imali što slušaju. Pa naši... Dobro, naši jesu, ali to, ne znam. Ono što odlikuje... To malo stranih što je bilo. Oni su džuskali. Njima je to si... Mislim, ja sam naravno prilagodio malo repertoar, bilo je to i strane muzike da i njima začinim, da kažem, provod. Ali, iskreno su nekako najviše i najbolje reagovali na tu vrstu muzike, na primjer, Dubioza, Sars, Tropico Band, to je onako što vidim da su sjajno isto reagovali pored te strane muzike koje sam puštao. Bila je jedna ovako anegdota isto, dolazi mi čovjek i traži, jel može nešto, slagat ću vas, da li je Hani Žinović bio u pitanju, kao za tri Slovence. Rekao, naravno druže, za koga? Ja ne znam. Šta droga? Dobro. I naravno ja sam to pustio. Ljudi su tamo, moram to da uporedim, napravim paralelu. Svaki region ima svoju neku specifičnost. A samo malo, tamo su tebi isto slušali naši ljudi većinom, da, koliko da, vidim. Dobro. Da. Mislim, nemaš ti tu neke velike razlike u publici, onda? Nema, nego su samo ljudi drugačiji, iskreno. Moram sad to reći, veliki grad, veliki pozeraj, moram tako da kažem. Misliš na Dubaj, na primjer? Ne. Mislim ovdje kod nas, iskreno. Što veći grad, veći neki pozeraj. Pozeraj. Bukvalno tako. Ljudi dolaze da se slikaju, da se taguju, da gledaju šta ima na internetu. Promenilo i da budu na internetu. Da budu na internetu. Dosta se promenilo, iskreno. Tamo ljudi su došli da se zabave. To je ludnica bila, iskreno. Skakali su u bazen, kupali se. Samo žurka, ono, zapamćenje. Zapamćenje, jednostavno, ostavili su energiju, ono,
na bini, na terenu, što se kaže. Koliko ih je bilo? Imaš pojma onako, koliko je to bilo publike? Oko 400-500 ljudi. 400-500 ljudi na oba nastupa od prilike. I svi su uživali. Na kraju menadžer koji nema apsolutno nikakve veze sa Srbijom i tim muzikom koji je, mislim, Indijac ili tako nešto, dođe, pruži ruku, kaže, bio si dobar. Iako, naravno, 90% nema pojma šta je to radio, stvari. Dobro, dopalo mu se. Ali, primjer ovdje na ovim prostorima, Beograd, po klubovima. Evo, reći jednu, da kažem, priču, neću reći ko je, šta je. On prati jednog našeg ozbiljnog muzičara. Ja ga pitam, dobro, kako DJ, je? DJ, tvoj kolega? Nije, ne. On je klavijaturista. Dobro, kako je na vašim nastupima? I on mi bukvalno govori, pa imaš 200-300 ljudi koji igraju uz tog izvođača, ovo ostalo, telefoni rukama, opet ću reći žargonski, blejači. E, to ja nemoj. Na primjer, koliko to bude ukupno ljudi? 500, pa pola učestvuje, pola, aha. Mnogo više. Znači, više njih ne učestvuje, mislim, više se zabavlja telefonom pa, nego... Da, da. E, ja na svoj nastup gledam da što veći procenat bude ti koji skaču. I zato koristim sve moguće dozvoljene, to je dozvoljena sredstva, da ih animiram. Roboti, CO2, bacači plamena, konfete, sve živo da, nešto da ih se toga dodatno animiram. Kod tebe, da. Tako da. Je, da moj nastup bude drugačiji, da ne bude standardan nastup. I hvala Bogu da do sada uspijam i to je ono što pravi razliku između mojih nastupa i nastupa, da kažem, mojih drugih kolega. Jel ti to sam, to sad kad si pomenuo robote, to je ozbiljna priča, mislim, jel ti to Jeste. Sam umeš time da rukuješ, tako da kažem, navodiš ili šta pa, već? Moja ideja. Ili, sve je krenulo od ali ideje. Ali neko ti pomaže da, u realizaciji, imam, to mislim. Imam ljude koji su profesionalni performeri koji idu sa mnom na nastupe i koji se preslače i u datom trenutku izađu, naravno, sve to prati muzika, spuštanje tempa, intro, sve to da kažem, 3 sata bez stajanja, jednostavno, energija je ono što treba da odlikuje naš nastup i da nema prekidnostno velikog pada. Ima minimalni pad kad treba da izađe robot, da se zamrače svetla i tako nešto, ali uvijek prisutna energija, uvijek prisutan taj neki naboj, jednostavno da ih ne pustim, da izađu iz kluba ono umorni, bez snage, bilo je super, ali nema više snage. Dobro, ima neke razlike između Beograda i Zagreba ili gdje već, ima. Ako se tamo uopšte nastupa? Ima razlike. Ljubljane. Ljubljane nisam bio. U Sloveniji nisam bio. Bio si u Austriji, što si rekao, Švajcarskoj? Da. Svaki region ima nešto svoje. Uglavnom, da kažem, dobar, to mi je zanadilo iskreno, dobar deo populacije gdje je većinsko srpsko stanovništvo u Bosni, je, na primjer, onako su malo teži. Njima treba malo da uđu u tu neku energiju i jednostavno treba ih pa malo dobro, menjaš je valjda vrstu muziku, mislim, menjaš malo muziku, ne, prilagodiš. U svakom klubu druga pravila. Tako da, mislim, osnovi neki otprilike isti, ali ima situacija, jednostavno, gazda ne voli ovo, ovdje ne smiješ ovo. Moraš se jednostavno prilagođavati, moraš biti skoncentrisan. Tu je opet, na primjer, se iznenade sa mnom, ja naručim vodu. Ko šta je to DJ ne pije? To nisu navikli jednostavno. Mnogo pa dobro, ako više deluješ sportski nego... Pa trenirao sam dugo košarku i sve to, ali jednostavno opet navika. Navika ljudi jeste da je to tako velike prednosti, ajde i to da kažem, pogotovo za DJ-eve. A on je ovakav, on je ovo, on je ono. I on dođe neko, mi vodu. Ceo nastup vodu. Kako? Pa vidiš da može. Jedan pa da, moraš da kontrolišeš situaciju, ne možeš prvo se da piješ nešto. Prvo da, sebi, ja moram budem maksimalno skoncentrisan, jer noćni život, alkohol, sve tu prisutno, jednostavno moraš biti uvijek oprezan, pogotovo, da kažem, nisi na svom terenu. I kad si na svom terenu, desi se neki eksces. Tako da moraš biti ono skoncentrisan, sabran i spreman, eto, na sve od... Koliko si najviše publike imao, recimo, to u regionu, Bosna, Hrvatska? Jesu pa, to klubovi klubu, tako po 500 ili... Ne, u klubu sam imao 3.500 ljudi u Mostaru. To je otprilike jedan najvećih nastupa.
i tamo me majstor zaista sjajno primila. U Mostaru smo pa prilično često, otprilike na 2 mjeseca idemo u Mostar. To je veliki prostor, oko 3.500 ljudi staje u klub. Jeste. Zaista ozbiljan klub i ljudi su sjajni tamo, iskreno. Tamo je multietničko, multikulturalno i zaista kad dođu svi u taj klub, svi se vole, svi skaču. Dobro. Zaista je sjajna, sjajna energija. Ne bitam s koje strane Neretve. Sa svih strana. Mislim, klub gde je. Nema veze, dobro. Sad više ne mogu se setiti. Nije bitno. Nije bitno. Dobro, jesi imao neki nastup napolju tamo negde u Hrvatskoj, neka primori i nešto? Jesam. Dobar deo Hrvatske smo prošli i uglavnom smo svuda bili sjajno primljeni. Samo što imamo malo problem sa Hrvatskom. Konkretno, kasnije što se tiče, sad su počeli malo da prate zahvaljujući YouTube i internetu, ali dosta su kasnili sa repertoarom srpskih hitova. Da. Pa ne samo srpskih i bosanskih hitova. Dobro. Evo, spomenut ću jednog pevača, da kažem, narodne muzike, Amar Gile, koji je po Beogradu mega hit i ono, otkrovenje. Trebalo je jedno mjeseci, 5-6 da postane i tamo ta pesma hit, da jednostavno čuju i da dožive tu pesmu. Priča, zato što pustam ja iskreno pričam sve. Od strane pa do domaće, mislim, nije mi nikakav problem. Ali kasne, ali su, kako bih rekao, vrlo predani tom provodu. Zaista dolaze da se provedu i da uživaju. I zahvalno su publike, mogu tako reći. Prilično su zahvali. Iskreno, u Beogradu je najteže raditi po meni. Pa to je odlika uopšte, ne znam, svako ko je u svojoj sredini teže malo uspeva nego mnogo se nekako nekad i lakše uspeva van svog grada ili sela. Ima tu jedna druga priča koju sam malo pre spomenuo. Jedno je kad ljudi dođu u klub, da kažem taj pozera i sve to, a drugo je kad dođu na koncert ili na neku proslavu. Da. Vrlo se drugačije ponašaju i totalno drugačija energija. Primjer, eto, ti koncerti. S kojeg god pesmu da pustiš, masa reaguje. Skaču, pevaju. U klubu tu istu pesmu da pustiš nema baš takvu reakciju, nema takvu težinu pesmu. To je jedna velika razlika. Zato ja iskreno izbjegavam raditi po klubovima, nego samo da kažem te veće i ozbiljnije koncerte, nastupe i neke proslave. Da, ono gde te zovu baš. Da. To da. Su privatne i tako dalje. Da. Da. Bosna je, na primjer, na mnogim delovima bila sjajna. Imali smo čak jedan poziv iz Albanije. Vi ste bili? Nismo. Bili smo tada na moru u Hrvatskoj. Dobro. Pa dobro, a da li biste otišli? Pa ne znam iskreno. Ne znam. Ne znam šta da kažem iskreno. Ne znam. Ja pretpostavljam da biste prošli slično kao što prolazite u regionu. Pa, pretpostavljam i ja. Jeste bili u Makedoniji to? Nisi pomenuo? Nismo. Imali smo nekih naznaka za neke nastupe, ali još uvijek nismo. Mada, vrlo verovatno ćemo uskoro biti. Imali smo poziv za Ohrid i za Skoplje. Ja sam nešto pokušao da dogovorim sa organizatorima Beer Fest, pošto je to, da kažem, najbolja reklama. Uh-huh. I vrlo je drugačiji Beer Fest u Makedoniji, jer tamo pevaca Lukas Amadeus Band, a nekog od nas Kerber i... Mislim, ja volim Kerber, obožavam, nego da kažem drugačiji koncept Beer Festa odnosno na beogradski, pa je približniji nekako da uđeš u tu celu priču. Moram evo reći i tu Guču. Prošle godine sam bio prvi put na Guči. I... Evo, kao misliš, radio si na Guči ili... Da, radio sam, da preciziram, radio sam. Nisam bio gledan da se provedem. Bilo je dosta skeptično što se tiče organizatora, DJ-a u Guči. Da, pa kad si ti to radio? Mislim, prošle godine sva 4 dana. Pre nego što nastupe trubači ili kako? I pre i posle. Aha, da. Posle, logično. Pa boga mi, prva 2-3 dana i pre. Uh-huh. Baš zbog toga što, eto, pripremio se za nastup, skockao sam muziku da prilagodim toj populaciji. Dosta je stranaca bilo. Dobro. I, boga mi, iskreno, zadnje večer mi je bilo najbolje. Radio sam, da kažem, after party posle Bijelog dugmeta. Duše, Bijelo dugme nije, moram se to i da kažem, Bijelo dugme više nije ono kao što ga pamte. Pa, mislim, odavno nije. Da. Ali dobro. I mislim da je Brega iskreno tu
i zasluženi krivac, kako god ko hoće da to da... Mislim, meni se iskreno i ne dopada, jer je previše trubački, duvački orkestar koji prate to bijelo dugme nego taj XU rock po kome ga pamtim. Ja iskreno više volim to izdanje bijelog dugmeta nego ovo moderno, ali dobro, bože moj, svako ima svoj ukus. Ja to opet kažem ono što mislim. Ljudi su se tamo zabavili, to je najbitnije. A što je još bitnije za mene, što su ostali jedno sat vremena posle njihovog koncerta, jer običaj je uglavnom kada neko takav mega poznat, mega popularan završi svoj nastup, obično bude rasipanje. Ljudi ono krenu kući i ne ostaju na gostu. Kod mene su, hvala Bogu, ostali od prošle godine sat vremena i baš su džuskali, što meni je najbitnije. Dobro, stranci su mi iskreno iznenadili. Oni skaču. Ludilo. Ludilo je bilo u Guči, verujte mi. Da li to znači da ćeš možda, pa možda ćeš raditi i dogodinu u Guči? Pa da. Aha. Zvali su me već. Dobro. Ove godine nisam uspio, nisam bio tu. Imali smo neku mini turneju po Hrvatskoj baš. Ali sljedeće godine zaista ću se rado odazvati jer je bilo sjajno. Nisi imao nikakvih problema, to već iz ove priče vidimo, to što si u regionu, u Hrvatskoj, Bosni. Pa nisam, zato što ja nisam, kako bih rekao, neko ko će doći da uvredi domaćina, niti bilo kog gosta. Ja sam neko ko poštuje svakog, od gazde pa do najmlađeg posetioca. Jednostavno, moj cilj je da dođem, da prezentujem sebe, firmu gdje radim i da se svako od njih dobro zabavi. I da taj gazda koji mi je unajmio da bude zadovoljan moj nastup i da me zove ponovo. Tako da vrlo pazim da nemam nekih nepromišljenih poteza, gestova. I čini mi se da imaš prijatelje tamo. Pa imam, da. Gde odlaziš? Imam prijatelje i to se u nekoliko situacija zaista pokazalo kada je trebala neka pomoć. Papirologija na granici. I tu sam stekao prijatelje. Bilo je problema na granici. Moj prvi odlazak u Hrvatsku zvanični da nastupam, vratili smo je. Zašto? Pa njihovi carinici traže mnogo papirologije. I ja nisam imao jedan papir i 2-3 puta je bilo, ajde idi tamo gdje je, kako se to zove, neki terminal za teretna vozila, da ti pošalju taj papir, pozivno neko pismo, pa ovo, pa ono, pa sam se valjda ja smučio, pošto sam 4-5 puta dolazio, izvinite, imam, nabavio sam, ne može, vraćaj se Srbiju. I bukvalno su me vratili prvi put sa granice i onda sam ja opekao se, što se kaže, i posle toga prvo kompletna papirologija, sve unapred spremno i da kažem, vrlo brzo sam i počeo da pričam i sa njima i imam sad već ono dragih ljudi na toj carini. U svakoj smeni. U svakoj smeni. Znaš, dobro. Evo jedan. Moraš. Imali smo jedan problemčić. Došli smo na granicu, popunjavamo dokumenta i sad svaki put prilikom prelaska te granice imamo neki dokument koji dozvoljava uvoz te naše opreme, jer je tu i CO2 boca i konfete i sve i svašta. Uglavnom čovjek je napisao da taj dan već izlazim iz Hrvatske. A mi taj dan imamo nastup, ne izlazimo nikako. Bukvalno bilo, zovi da nađeš nekoga, sad ćemo odmah naći čovjeka koji radi na naplatnim rampom u Hrvatskoj, da ode do granice, da bar promijeni u sistemu da ne izlazimo. Međutim, on je tako i radio, mahinalno je pisao tipa 25, a trebao je 26. On je u sistemu sve popunio, što je najbitnije, a na papiru stavio 25. Ali nama je bilo ono godinu dana manja života od stresa i pošto to plaća neke kazne, penali. Tako da, velika je odgovornost, iskreno. Nije to baš toliko naivno. Ne, uopšte nije. Tako da, svaka čast. Koliko ti to radiš sam, a koliko imaš ekipu? Mislim, ne pominjamo nikog konkretno. Imaš kolegu s kojim radiš na radiju, a da li imaš svoj neki tim? Pa nema veliki tim. Nema veliki tim. Kad me dočeka tamo neki saradnik da ideš ili kako? Ne, sa mnom putuje. Sa mnom putuje, da kažem, to je dečko koji je performer i koji nastupa u tom robotu. Znači samo jedan? Da, da. Ali dosta imam saradnika koji utiču na održavanju, da kažem, tog brenda tih žurki, da sve to izgleda i od snimatelja, dizajnera, montažera, tako da... Da, sve je to važno. Da. Sve je to važno, pa mislim, dosta naših žurki se snima i pravimo te neke promotivne klipove, kako to sve izgleda, naravno, gledalci će moći da vide kako to sve izgleda. Tako da, ovih godina sam probrao, da kažem, ekipu koja kvalitetno radi, koja zaista radi i voli to što radi, jer to je najbitnije.
Ja ne volim kada neko to radi da odradi ili polovično. Pa to u medijima teško prolazi, mislim, to da odradi. To se pa, ovako nekako osjeti, mora da ima nečeg, nekog je. Entuzijazma i nešto, neke ideje. Da. Upravo tako. Da. Jednostavno, moraš zaista istinski da voliš to, što, kao što vi volite vaš posao, da tako jednostavno i naš posao. Moraš zaista, kako radijski, tako i DJ posao. Da. Moraš zaista radiš to da voliš. Radiš na radiju paralelno? Da. I baš kao voditelj ili ne. Kao DJ i kao nešto? Ne mnogo detalje, nikako reklama. Ne, to ne to, nego kako da definišem. Ja bih to rekao kao kreator dobro. Multipraktik. radim sve. Dobro, jasno mi da si autor, ali se pojavljuješ i ono kao voditelj glasovno pa, ili te ima ili te uđem nema? Uđem ponekad u program, iskreno što manje. Dosta imam kolege koji su voditelji, pa uđem onako po program kada se poželim, kada imam nešto da važno da saopštim, da podalim neke karte. To volim da uđem, pošto gomilu karata dobijamo, ja to volim da delim s slušaocima. Pa i onda smo dali neke karte. Svojevremeno, da, dobro. Svojevremeno. A moj, da kažem, posao je više ovaj iza mikrofona. Mikseta, program, muzika, da kažem papirologija na neki način, Sokoj, OFPS, tako neke stvari. Da. Tim svime se ja bavim, da kažem, održavanje sistema. Dobro. I to ti se sve dopada za sada. Kako sebe vidiš kroz nekih par godina u tom poslu i dalje? Pa i dalje, iskreno. Da. I dalje. Imaš vremena za privatan život? Pa imaš, sada ja da. Ja znam da si oželjen, imaš sine. I... Da. Sada a vratno im nedostaješ. Mislim, pa povremeno, sam korigovati neke nema. Stvari. Da. Morao sam korigovati neke stvari. Iskreno, smanjio sam manje bitne nastupe. Ajde tako da kažem. Radim sada, hvala Bogu, pa mogu da dozvolim sebi tako nešto. Samo bitne i velike klubove. Ne i velike zbog... koncerte. I velike koncerte, da. Se pruži prilika. Pa evo, sad sam trebao raditi sa cecom baš ponovo u Stockholmu, međutim, nešto su pomerili to, tako da čekam, čini mi se, sad u novembru da je arena u Beču. Eto, na primjer, to ćemo raditi. Morao sam malo da korigujem, jer nisam ja sve mlađi nego sve stariji. Dobro. Dobar deo mi je prošao u dokazivanju. Dokazivao sam se kako vlasniku kompanije i vlasnici, tako i ostalim kolegama. Jer niko tada nije imao DJ-a u okruženju. Sve to njima bilo nepoznato. Vi ste jedni od etnika. Da kažem, ti imaš 32 godine, to dosta vremena je prošlo. Mislim, da. I jeste i nije. 32 godine je za nekog početak. Zavisi šta je radio do tada. Da, za tebe da. To već dosta godina radi za tebe. Jeste. Naprimjer, ove emisije se završavaju tako što neko ko je uspeo u svojoj karijeri, a ti jesi. Mislim, daleko od toga da si doživeo, ne znam, vrhunac i tako dalje, sigurno ćeš ti još što pa šta ja raditi u životu. Pa ja naravno da se još trudim. Naravno. Da, šta ti je recept za uspeh? Kada bi te slušao sad neki mladi kolega, šta treba da radi i kako da se ponaša pa... i čime se rukovodi da bi uspeo u nečemu što ga zanima. Ne mora biti DJ. E, mislim, upravo sam to hteo reći. Ja sam imao sreću. Da tebe zanima, da. Mislim, da. Pa imam poznanstvo ljudi koji su, kao i sa muzikom. Imam dosta poznanstava koji nisu iz muzičke profesije. Neko je programer, neko je dizajner, neko je radnik, građevinski radnik. Ali ja sam svima pričam. I imam tu sreću što mogu da prepoznam šta je ono dobro što neko hoće da mi prenese i da me nauči, a s nekim da gubim vreme, da kažem, razgovarajući. Neko ko nema šta da me nauči. Volim da čujem nešto novo i nešto pametno od pametnih ljudi. Prvenstveno je bitno to da voliš. Ja nekako sam imao ranije dosta ponuda u tom nekom 15, 16, 17, 18 godina ponuda za neke poslove da radim. Ja to ništa nisam hteo. Ja sam hteo radio, hteo sam DJ, jer jednostavno to sam ja, to ono što mene čini srećim i to je najbitnije. I gomila truda. Prvo sam počeo ovde, to smo malo pre rekli, međutim, poslije toga nije bilo baš tako lako. Bilo je tu, bio sam na nekoliko radio stanica na probama, međutim, prošao sam ja. Ali mi se nije svidjelo okruženje, nije mi se svidjelo taj radio. Jednostavno, nisam se osjećao da tu pripadam i nisam hteo da idem u tom pravcu. Drugo, evo primjer DJ-eva. Jedan problem DJ-eva, na primjer, što sam video u regionu, jeste što niko se od njih nije potrudio da čuje nekog drugog i da to može drugačije.
Ja sam uvek, čak sam i ovde dovodio mnogo DJ-eva, beogradskih, novosadskih, od svakog sam nešto naučio, pitao, uvijek sam bio radoznao i interesovao sam me to i uvijek sam htio da saznam nešto novo. Tako treba biti u svakom poslu, jednostavno moraš da pratiš trendove, moraš da se raspituješ, niko od nas ne zna sve. I u bilo kom periodu života ne možeš da stigneš ta limit, ja znam sve, ti znaš dovoljno, znaš da održiš sistem, ali uvijek ima nešto novo, nešto drugačije i jednostavno dok god si takav da voliš da se raspituješ, da si radoznao, ideš naprijed. Sve se menja. Mi smo ranije koristili jedan softver, sada je to neki totalno 10. softver koji je automatizovan, moraš pratiti trendove. Ja sam, na primjer, sad taj koji je, pa evo reći tako, plaćao kolege sa drugih radio stanica da dolaze kod mene da me obučavaju. Da ja prvo steknem znanje korišćenja tog programa i zašto je on bolji nego program koji smo mi imali. Jednostavno tako, u svakom poslu moraš da se potrudiš prvo da nađeš ljude od kojih možeš nešto da naučiš i da hoće da podele znanje sa tobom. Naravno, moram da kažem, svako svoje neke finese u poslu zadržat će za sebe. Svako će nešto reći što je osnovno i što treba, a tvoje je koliko si kreativan i koliko si uporan da tih 10% još dodatnih 20% koje je ostalo savladaš. Ja smatram da i dalje trudim se da savladam tih 20%. Mislim, sve se menja. Tehnika jako napreduje i programi jako napreduju. Pogledajte samo telefone. Najbolji primjer, koliko je telefonija napredovalo u periodu. Eto, mi smo tada imali samo SMS, sada je to Skype, Viber, WhatsApp, Instagram, sve je tu. Tako da, moraš biti tu, moraš pratiti sve. Bukvalno sve. Moraš biti svestran. Jasno. Hvala ti za ovaj put. I vidimo se ne kroz 10 godina, možda ranije. Svakako ranije. Hvala vama na pozivu. Zaista mi je bilo drago vidjeti vas, vidjeti ovaj radio za koji me zaista vežu lepe uspomene i baš mi je bilo onako zadovoljstvo biti deo i vaše emisije i radio televizije Stare Pazove. I vi ste napredovali.